Izneli smo na terasu lonac. Evo šta smo dodali, belog luka, crnog, celera malo, nešku šargarepu, ovo su glavice crnog, bele malo smo ga znječili samo, malo soli, probali smo i bibera. I to se sad krčka dalje. Prošlo je otprilike 2 sata i 15 minuta. Ovo je ono što smo skinuli. Koliko ja vidim, to već se hvata polako, bit ćete dobar pihke. Kao što vidite, želatin, to bacamo naravno. Evo nastavimo. Poslije ćemo dodati malo i peršuna, čisto zbog ukusa, ništa drugo. Kao je ovdje što smo sve stavili, eto se krčka, sad ćemo ga zaklopiti. Na terasi je uživancija.